Hoće li Beograđani dobiti novu vlast ili nove izbore? Da li mu se javio odbegli odbornik? Zašto je na konstitutivnu sednicu Skupštine došao u patikama? A zašto upotrebio izraz koji uvredio Rome? Kako je on video dve sednice u Njujorku i u Strasburu? Sa nama je narodni poslanik profesor Branimir Nestorović. Dobro jutro, dobrodošli. A kako je to najava? Primamljiva. Primamljiva, da. Da, ajde da krenemo, čekaj, ajde da završimo odmah s ovim patikama, pa da onda pređemo na ove zbiljnije teme. Tu su vas, vi ste već objašnjavali to, pa ja neću opet da vas pitam ta neka obična pitanja. Ali, evo, jel mislite da bi trebalo danas cipele? A za tebe sam obuku cipele. Pa ja ne znam. Kako je to da misliš da je malo čudno ti što mi zameraju patike, to su oni što su zviždali u Skupštini, pravili cirkus, mislim, izašli sa zasedanja, položili zakletvu sami sebi. Mislim, znaš, toliko su važne te patike. Pa su onda lansirali da sam došao u trenerci, što nije tačno. Znaš, to mi baš uvredilo. To su pantalone koje sam kupio na sniženju u Pierre Cardin u onom Piki Kloppenburgu. Vrhunske pantalone. Jo, kakva reklama. Ubiće me iz prodaje. Nemojte dalje. Znaš, kad ti nekoga ne voliš, ajde da ne upotrebim neki teži izraz. Oni će meni uvek naći nešto. Oni nikad neće analizirati što ja pričam stvarno, nego se vezuju za te napade na čoveka. Pa stalno, znaš, kad recimo ti medije, oni kad pričaju o meni, ja sam uvijek kontroverzni lekar. Ja ne vidim po čemu sam ja kontroverzan. Ja sam izuzetno, kako bih rekao, lekar koji je karijeru završio bez jedne mrlje. Znaš, mislim da sad ovdje se ne duvam, ali ja sam i akademik, ne znam, i profesor i bilo šta drugo. Po čemu sam kontroverzan? Zato što sam bio protiv tog COVID narativa koji su oni gurali. Jel' tako? Pa kao što vam je sad Tucker Carlson isto kontroverzni novinar. Evo da, vidio sam to da na Nova S Tucker Carlson je kontroverzni američki novinar, on je najgledaniji američki novinar. Recimo, mogli bi da počnu da je najgledaniji američki novinar. Putinov intervju je imao 125 miliona pregleda za 17 sati. 588. Ne znam više koliko je, znaš, ovoga. Tako da je, to je taj narativ koji oni lansiraju, znaš. Ja sam se stvarno uvredio. Prvo, taj dan me jako bolelo koleno, mislim, pa sam morao pučem patike, ali sve jedno. To uopšte nije važno. Znaš, način na koji su oni postupali je mene strahovito iznervirao. Znaš, ako si došao već u tu skupštinu, meni je bilo lepo, moram da priznam. Znaš, ući u to znanje, znaš, koje je istorijsko neko znanje, gde neki mnogo pametni ljudi sedeli koji su vodili ove države i tako. Ti sad dođeš tu sa pištaljkama, transparentima, znaš, mislim, ono. Prvo, što su došli? Izbori su neregularni. Vidim da su prekjuče u pokrajinskoj skupštini svi ušli i primili mandate u skupštini Vojvodine. Čekaj, ali što samo izbori onda bili u Beogradu neregularni? Ili u Srbiji? Ili su u Vojvodini bili regularni u ostatku? Znači, na isto mesto se glasalo za pokrajinske, republičke, ali su ovi bili regularni, ovi neregularni. Mislim, tužno, onda naravno, na kraju mora da idu da tuže mami i tati, je li tako? Mislim, von Leyen, mislim, na mamu i tata je Biden, valjda, ili već ko je, znaš. Ružno, mislim, mnogo ružno je to sve, znaš. Tako da, oni su se obrukali, po mojom mišljenju, mislim da sami shvataju da su se obrukali i sad oni pokušavaju, ono što uvijek pokušavaju, da angažuju strani faktor, mislim, koji će nama da odredi šta će kod nas da bude. Kakva bre istraga, međunarodna istraga. Srbija mala je objavila rat Austro-Ugarskoj zato što je tražila istragu na svojoj teritoriji, a bio je ubijen prestonaslednik. I bila je uključena srpska služba. Prema tome, i mi smo ušli u Prvi svjetski rat, sad će da nam dođu ovi iz Evropskog parlamenta, ovi što su izglasali rezoluciju da je Srpska pravoslavna crkva najstrašnija institucija koju treba suzbijati u Srbiji. Oni će nam dođu da nas kontroliše, pa mi znamo šta će oni da kažu. Prema tome, ja mislim da je to sve potpuno besmisleno i zato upravo mislim, a to zvraćam se na prvo pitanje, da bi trebalo ponoviti izbore u Beogradu. Treba ponoviti izbore u Beogradu, treba da izgube, ovaj put će katastrofalno po mojom mišljenju izgubiti, i da se pokaže u stvari u suštini šta je šta. Time će se izbiti jedan argument njima iz ruke, koji oni kažu da imaju. Ja, evo, pošto su mene optuživali da sam rekao da su izbori regularni, ja... Mi nemamo dokaze da su izbori bili neregularni. Znači, ono što smo mi videli na izbornim mestima nije bilo skoro nikakve nepravilnosti. Ja sam to već rekao. Znači, to preseljavanje ovamo. To sve mora da dokažeš. Mislim, prihvatam. Evo, opet moram da se vratim, pošto sam bio umeđu vremenu u Banja Luci. Prišlo mi je 100 ljudi koji su rekli došli smo u Srbiju da glasamo za vas. Je li tako? Znači, nisu baš svi 12.000 koji su došli da glasaju za vladajuću stranku. Za SNS, da. Ili 6.000 koliko na kraju. Ili koliko je već došlo, nije ni važno. Znači, to sve mora da se dokaže kad se dokaže. Ja, recimo, mislim da bi
to trebalo prebaciti u parlament, pošto su bili parlamentarni izbori, formirati jednu nezavisnu komisiju u parlamentu, kao što to radi ceo svet, je li tako? Parlamentarne komisije ovoga, neka bude predsjednik parlamentarne komisije njihov. Ali dobro, vi to što ste rekli, oni kažu, sad kad vi kažete da nema ni jedan dokaz za izbornu krađu, interesantno je da je čak i CRTA pre nekih 15 dana njihov predstavnik je rekao, Rašan Odjekov je rekao, mi imamo ozbiljne indikacije da se nešto dešavalo, a naravno dokaze nemamo, za to su nadležni policije i tužilaštvo. Dakle, čak i oni koji su negde prvi pokrenuli tu priču o izbornoj krađi priznaju da tih dokaza nema. Pa nema, mislim, stvarno nema. Mislim, ja nemam razloga da branim nikoga, ni jednu ni drugu stranu, ali stvarno nema. Mislim, pa oni su potpisali zapisnike. Oni su sami rekli da su skoro na svim mestima potpisali zapisnike. Jesu, rekli su na svim mestima da su potpisali. A znači, pa kako si potpisao zapisnik? Znači, oni sami sebi skaču u usta, mislim, pričaju priču, a u stvari su razočarani. Oni su mislili da stvarno mogu ovaj put. Čini mi se da su imali ovaj osjećaj pobjede, znaš, da su blizu to da uzmu Beograd. I onda su bili strašno razočarani, pošto nisu to uspjeli, ajde sad da pravimo haos. I onda su bilo ono već sve da se ne vraćam šta se tu događalo. Ali to je ružno i to je loše za Srbiju. To je baš loše za državu. Strašno loš utisak stvara. Znaš, ti kad pročitaš to, prvo, doduše, Evropski parlament je neobavezujuća rezolucija, oni ne obavezuju nikoga. To je jedna imitacija demokratije u kojoj Evropski parlament ne bira Evropsku komisiju, znači vladu, u kojoj u stvari, Bog te pita koga predstavlja oni predstavnici, svi znaju da na izborima za Evropski parlament nikad ne izađe više od 30% ljudi, 20-30%, čak i manje. Ti ljudi ne predstavljaju nikoga. Mislim, oni stvarno ne predstavljaju nikoga. Ta rezolucija isključivo je u smislu da pokaže da smo mi nacija, da se izbori kradu, lažu, mažu i tako dalje. A evo, jutros čitam, neki Heartland institut u Americi je evaluirao izbore u Americi i definitivno dokazao su pokradeni preko onih koji su slati poštom. Znači, oni su napravili 39 scenarija, analizirali su to i otkrili su da je najmanje 28% glasova bilo ukradeno. Mislim da su bili nevažeći, je li tako? Znači, to su te zemlje koje nama prebacuju da su naši izbori neregularni. Znači, mislim, videli ste da se tu kritikuje brutalnost policije. Također u tim zemljama je policija mnogo brutalnija kada ide protiv... Svi su zaboravili kako su ih tukli u toku COVID-a, šta su im radili, gazili konjima, posipali šmrkovima, mislim, na demonstracijama i tako dalje. Jel sad ide inicijativa u Nemačkoj da zabrane AFD? Alternativu za Nemačku. Znači, oni pošto su sad izrasli u skoro najjaču, sad su drugi, ali na istoku su apsolutno prvi. A oni sad kaže da ih zabranimo, organizuju demonstracije protiv njih, mislim. Eto, to je ta demokratija o kojem se oni hvale. Ja stvarno mislim da, mislim, ne sme da se dozvoli nikako međunarodna istraga. To je Milošević pogrešio kad je dozvolio međunarodnu istragu i upropastio i sebe i nas, mislim, jer lična njegova sudbina je bila tragična zbog toga. Je li to sada kad se traži ta internacionalizacija i kad taj deo opozicije traži tu međunarodnu istragu i Evropski parlament se sa tim saglasi, da li je to poziv da Srbija preda svoj suverenitet nekom drugom? Pa čim ti neko drugi na tvojoj teritoriji radi istragu, mislim, ti nisi suverena država, to je prvo. Ali ja bih to baš povezao sa ovim, pa recimo da kažem da je krenulo neko okretanje našeg rukovodstva na drugu stranu. Mislim, jer na ovoj sednici Saveta bezbednosti nije Bog zna šta ovako za čoveka koji je gledao sa strane, nije Bog zna šta se desilo. Ali ovo je prvi put da je taj problem vraćen u Savet bezbednosti. I nadovezao bi se na izjavu ruskog ambasadora juče, Bocan Harčenka, koji je rekao da je ovo počeo proces vraćanja problema Kosovo u Ujedinjene nacije. Što me se usprotivila, videli ste američka ambasadorka, to je bila prva njena rečenica, da ona misli da o ovome ne bi trebalo da se razgovara u Ujedinjene nacije. Ona kaže da to uopšte nije mesto na kome se razgovara, ali se ipak razgovaralo. Prema tome, meni se čini da počinje neki otklon. Mislim da je to dobro. Ako znam da čitam dobro simbole i signale, vidim da je Vulinov pokret podneo predlog u parlamentu koji ćemo mi sigurno podržati zdušno, da se okrenemo BRICS-u. Prema tome, postoji očigledno neka tendencija, pošto su nas ponižavali i doveli do ovoga stadijuma. I sad ono što je najgore, oni sad otvoreno pozivaju na promenu vlasti.
tako što će oni organizovati neku međunarodnu istragu gde će rezultati, odmah se zna kakvi će biti rezultati. Da. Mislim, kako bih rekao, znaš, kad ti pozoveš njih, oni će ti reći kakvi su rezultati, onda ti diskredituješ tu vlast. Sljedeća faza će biti se traži ostavka kompletne vlade i predsjednika zbog falsifikovanje izbora i onda valjda se nadaju da će konačno uspjeti i oni da dođu na vlast. Mislim, kao 5. oktobra su to uradili nelegalno, a sad bi nekako polulegalno da to završe. A mislim da to ne sme da se dozvoli. Ja da sam bilo koji faktor koji odlučuje, ja bih apsolutno to odbio. Naravno, sad će da krenu institucionalni pritisci. Ovo je neobavezujuća rezolucija. Na osnovu toga će sad Evropska komisija verovatno da krene sa svojim pritiscima. Znaš, jer oni ne poštuju ništa. Pa kako ne poštuju ništa, ne poštuju ni naš suverenitet. Znaš. I trebalo je da se čuje u Ujedinjenim nacijama da oni sve što rade, rade protiv rezolucije 1244. Meni se svidalo što je Albin Kurti reprezentovao sam sebe. I što je imao tablo na kojoj je pisano Albin Kurti. Albin Kurti, dok je predsjednik Srbije stajao ispred Srbije, njega predsjednik ovoga. Srbije. Jer za Ujedinjene nacije Kosovo je deo Srbije. U rezoluciji 1244 izričito piše da status Kosova treba bude regulisan kao široka samouprava u okviru Srbije. Imate li vi nešto zamerite? Evo, samo ako gledamo taj nastup predsjednika u Savjetu bezbednosti Ujedinjenih nacija tog dana, te večeri kod nas, je li imate nešto da mu zamerite? Što... Imam. Imam, a to je što je rekao otprilike da je najveći problem zajednica srpske opštine. Ja mislim da je mnogo veći problem. Mislim da bi mi kao društvo trebalo se pripremamo za poništavanje briselskih sporazuma. Zato što to je nešto što nama je kao kamen oko vrata. I to je ovo zbog čega mi, da kažem, smo u ovakvoj situaciji. Jer mi moramo da se definišemo kao društvo. Ja sam to već nekoliko puta rekao. Znaš, ako hoćemo da idemo po svaku cenu Evropsku uniju, mi ne možemo da sačuvamo Kosovo. Zato što je Evropska unija priznala Kosovo kao suverenu državu. Prema tome, ako želimo da budemo članice Evropske unije, mi moramo da imamo dobre susedske odnose sa državom Kosovo. Što mislim da je za većinu Srba neprihvatljivo. Ako se odlučimo da mi ostanemo van Evropske unije, mi ne moramo da prekidamo te pregovore. Mislim, oni inače ne idu nigde. Mislim, već 20 godina ne idu nigde. Mislim, to je više farsa, jedno otvoren klaster. Mislim, znaš, to više onako da kažeš na televiziji. Ne mora da je prekidamo, ali malo da ih stavimo, što bi rekli, na hold, ono, kao telefonski poziv. I da vidimo malo, da sačekamo, zato što vreme radi za nas. Ali ozbiljno radi za nas. Ljudi ne razumeju, evo ovaj intervju Takera Carlsona, znaš. Kaže meni jedan novinar, kaže, pa šta to menja, demokrate to neće slušati u Americi. Ja kažem, oni, nije taj intervju upućen njima. Ovaj intervju je upućen republikancima i završava se time, kaže lepo Putin, da će doći mir. A šta to znači? Onda ćemo ponovo sarađivati sa novom administracijom. Tako, verovatno Trumpovom, jer ne vidim način kako ono. Vraćamo se, to samo da vas kratko zadržim kod ove sedmice. Da li mislite da je bitno što je predsjednik Srbije tamo govorio o etničkom čišćenju? Prvi put je to pominjeno. Što je govorio taksativno o svemu što se dešava Srbima na Kosovu i Metohiji, pa uključujući i Banjsku? Pa da, onda je tu, i tu se traži međunarodna istraga. Znaš, i tu se traži međunarodna istraga da se isporuče neki ljudi koji optužuju Šiptari, mislim, a, znači država koju mi ne priznajemo. Kako možda oni traže, mislim, na osnovu čega oni mogu tražiti. Znaš. Tako da je to sve jedna gomila nelegalni postupak, oni sad već jako dugo to rade. Prisustvo šiptarske policije na severu Kosova je ilegalno, je li tako? Mislim, znači oni nisu smeli da budu u Banjskoj uopšte. Nisu smeli da dođu tamo. Znači, ajde da krenemo od početka. Šta se to događalo u Banjskoj? Otkud Rosu na severu Kosova? To je izričito zabranjeno rezolucijom 1244. Smeju samo da budu međunarodne snage. Otkud međunarodne snage dronovima i logistički pomažu šiptarske snage? Mislim, da, ovo što ja pričam, svi mi to znamo, da su oni bili saveznici. Jeste bilo interesantno meni na toj sednici, ono kad je izašao kineski, vi ste isto primetili te detalje, ispred njega je stajalo Albin Kurti i on je govorio razne stvari, pa između ostalo i kako su se čuvari u zatvoru 2001. godine radovali što je Amerika doživala 11. septembar i tako dalje, ali razne gluposti. da ne koristim tu reč. I isto je bilo interesantno, na primjer, predstavnik Kine, to sam videla, ambasador je rekao, ja pozdravljam predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, uopšte se nije obazirao na prisustvo Albina Kurtija i tako dalje. Ali ajde da se vratimo i na ovu sednicu, odnosno da ostanemo kod te sednice. I onda vidite Albina Kurtija koji koristi kao argument protiv Srbije upravo ovu sednicu Evropskog parlamenta i ovu rezoluciju koja je doneta. Mislite li da je taj deo opozicije bio svestan, da je svestan
da na ovaj način daje argumente, eto, Aljbinu Kurtiju, pa i svim onim ljudima koji očekuju i traže od Srbije da prizna nezavisno Kosovo, da uvede sankcije Rusiji, da prihvati da je počinila genocid u Srebrenici. Da li je taj deo opozicije svestan da to radi? To je sve tajming. Pa oni su tražili da se konstitucionalna sednica Skupštine odloži za 9. jer će 8. biti sednica Evropskog parlamenta. Da, da. Oni su već znali šta će tamo pisati o toj. Mislim, naravno su znali zato što, kako bih rekao, to je u dogovoru urađeno. Ovo je još jedan način pritiska, znaš. Dodiku sude u Bosni, je li tako? Znači, to je u stvari jedan napad sad stvarno na nas. Mislim, kad kažem na nas, na Srbe. Mislim, nije više samo Republika Srbija, čini mi se, u fokusu, nego su i Srbi u Crnoj Gori, i Srbi u Bosni, i Srbi svuda. Recimo, meni se svidjelo ova proslava u Makedoniji, Srba u Makedoniji, kojih ima priličan broj, mislim, njih ne treba zaboraviti. I ja mislim da je sad neki trenutak presudan za Srbe, kao narod, zato što mislim da mi moramo da batalimo više tu priču o poštovanju tih veštačkih granica raznorazni. Mi jedini će živimo u 7 država, razumeš? Svi će da stvaraju velike Albanije, velike ove, velike one, a mi će živimo u 100 država. Mislim da bi sad trebalo da srpski intelektualci, mislim, nema baš neke velike iluzije oko toga, ali bar neka grupa, da kažem, patriotski intelektualci, napravi neku platformu koja bi uključivala stvaranje stvarno svih srpskog sveta. Ovo što radi Putin, ali tako, on ne govori o teritorijama, govori o ruskom svetu. Mi imamo srpski svet, taj kulturni svet, tu je i naša ogromna dijaspora iz inostranstva, je li tako? Prema tome, mislim da je sad moment za taj neki strateški pomak da iz defanzive pređemo u ofanzivu. Mi smo do sad bili stalno u defanzivi. Oni nam stalno nešto uzimaju, stalno nam nešto predlažu, mi nemamo nikakav kontrapredlog, mi diskutujemo o njihovim predlozima. Ja bih to sa radi predložio, recimo sad, da mi posredujemo, na primjer, u Teksasu, Srbija da posreduje, da pošaljemo posmatrače i da posredujemo i da nam damo naš plan kako bi se to rešilo. To bi bilo dobro zezanje, što kažu ovi momci. Jer oni koji su pogazili sve što postoji, znači sve moguće što postoji, dokumente, pravila, etičke norme, bilo šta drugo, njima ne smeta Gaza, ništa im ne smeta šta se događa u Gazi, to je sve savršeno, ali tako. Ništa im ne smeta ovo što bombarduju po celom svetu. Njima samo smeta to što je u Banjskoj, mislim, su ljudi izginuli naši, jel tako? Mislim, koji su se pobunili protiv toga što oni rade. Ja imam puno pacijenata sa Kosova koji dolaze kod mene. Dole je situacija jeziva. Ja sam to rekao više puta, mi imamo Gazu dole. Evo sad slušam da u bolnicama nema sanitetskog materijala, Šiptari neće da dozvole. Da protesti Srba u ponedeljak, sutra protestuju Srbi u Kosovskoj Mitrovici. Kad ste pomenuli to kakva je situacija trenutno i šta će se dešavati u narednom periodu, Marija Zaharova nedavno kaže da zapadni centri moći teže da stave Srbiju i Bosnu i Hercegovinu pod svoju unitarnu kontrolu. I u ovom kontekstu, kaže ona, posebna uloga pripada patriotskim snagama koji su se već dokazali i onima koje tek dobijaju autoritet u društvu. Mnogo zavisi od njihove volje da se ujedine i zajednički brane temeljne interese srpskog naroda, obezbede stabilnost vlasti na svim nivoima kako bi se razvila i sprovela održiva rješenja o ključnim pitanjima vlasti. Vidim da se smeškate. Lepo si to pročitala. Pa lepo sam pročitala zato što mislim da je bitno. Jeste li se prepoznali u ovom saopštenju Marije Zaharove? Pa... Je li to poziv vama? Jeste, jeste. To je čak i skoro direktan poziv nama. Čak smo imali neke kontakte, da kažem, sa nekim ljudima iz, ajde da kažem, iz, recimo, ove ruske administracije koji su nam sugerisali da podržimo ovu opciju, ali ja mislim da za sad nema potrebe, znaš. Mislim da nije ugrožena vlast u Srbiji. Mislim da nije ugrožena. Ja ne vidim da je ugrožena vlast u Srbiji zato što je ova grupa koja hoće destabilizati Srbije suviše slaba. Ona je u svakom pogledu slaba. Ona je slaba. Prvo, oni su jako mnogo izgubili posla ovoga svega. Mislim, baš su mnogo izgubili. Imao sam prilike da gledam neke istraživanja javnog mnjenja. Oni su sad na pola onoga što su osvojili. Zato što većina ljudi koja je glasala za njih su stvarno verovali da su oni protiv nasilja i da su oni za neku, ne znam kako da kažem, uređeniju, pravedniju državu. Oni su se deklarisali tako kao uglađeni Evropejci i sve. Onda su skinuli maske pa su krenuli, mislim, novoga. I ovo sve što se događa, mislim da im je jako naškodilo. Ali njihova realna snaga je 20% u društvu. To je, ti kad gledaš izbore, ja, evo sad zadnje 2-3 godine sve što kao bavim politikom, koliko uspješno, to je drugo pitanje, ali
oni uvek dobiju oko 20%. Kako god da se pregrupišu, ovo im je neki maksimum. Ja mislim, bio četvrtina biračkog tela je, ovi koji su izašli na izbore nije biračkog tela, manje je u biračkom telu. To je stvarno maksimum njihov. Ja mislim da ne mogu oni preko toga, zato što je, pričali smo ja i ti već o tome, znaš, oni su, njima to ko je smislio tu strategiju je odlično smislio strategiju. Znaš, ja njih zovem vojno krilo i političko krilo, kao Hamas što ima vojno krilo. Oni su imali ove što razbijaju prozore, što idu i štrajkuju glađu i zvižde i pište. Imali su ovu kao političku opciju koju su bili bivši predsjednik Akademije nauka, ali tako, ove što je rekao da Kosovo treba otpisati, više ne postoji, pa je tu Bjelogrlić, ili tako, kao veliki autoritet, mislim, pa glumci neki i tako dalje. I ljudi nisu u početku prepoznali u stvari da je to ista ova opcija, da su oni isto, kako bih rekao. A jesu, potpuno su isto, zato što većina ljudi ne prati toliko pažljivo politiku, znaš. Russia Today je pre, mislim, 3 nedelje, ako se dobro sećam, nije ni važno, objavio ko finansira Proglas. I to je ona čuvena NED, ona asocijacija američka za razvoj demokratije, takozvane. Prema tome, a pošto, kako je rekao Putin, onaj ko plaća muziku, on naručuje pesmu, mislim, jasno je ko su. Znači, to je potpuno ista jedna ekipa bila. Oni su suštinski ukrali one proteste protiv nasilja, one originalne, početne proteste protiv nasilja koji su bili potpuno nestranački i stvarno izraz besa i revolta jednog dela ljudi, ja mislim većine ljudi u Srbiji na ono što se događalo, a što je opet jako mirisalo na neke službe raznorazne, mislim 2 masakra u 2 dana i sve ostalo što se tu događalo. Tako da je to još jedan u stvari pokušaj destabilizacije, tako da je taj pokušaj propao, definitivno propao. Videla si one bedne demonstracije kad su oni, tamo je bilo 2-3 hiljade ljudi, ja koincidentno tu povremeno stanujem preko puta Skupštine, mislim veći deo sam nedelju u Obrenovcu, ali tu povremeno stanujem i mogu da vidim koliko je bilo ljudi, to je smešno bilo, to je stvarno šačica ljudi. I svidjelo mi se što policija ih nije razjurila. Da su ih razjurili, ostala bi policijska brutalnost. Znaš. Ovako se pokazalo da ih u stvari nema mnogo i da je to smešno. Onda vidjela si i ti studenti ko su, nijedan nije završio ni srednju školu i tako dalje. Oni kao studentski pokret. Znači, to je jedna strašna manipulacija bila i ja mislim lično da je njihova snaga mala. Mi treba sad da se konsolidujemo svi u odbrani. Znači, ja kažem opet, znači, ova kriza mora se rešiti političkim putem. Politički put je anketni odbor u parlamentu koji će doneti ovoga. Evo, ja bi im dao predsjednika tog anketnog odbora. Neka dokažu sve svoje tvrdnje. Znaš, zato što bilo je preseljavanje, je li tako? Bilo je preseljavanje. To je lako dobiti iz policijske uprave koliko se ljudi preselilo, koliki je to deo. Znaš. Ali kako god da ga okreneš, znaš, ja sam pričao sa ljudima, imam slučajno pacijenta koji je pravio softver za brojanje glasova i obradu glasova. I on mi je objasnio da ne može više da se ukrade od 3%. Znači, nemoguće je preko 3% ukrasti. Pa neki je bilo i 3% gore, 3% dole, to ne menja rezultat izbora. Znaš, rezultat izbora je da su oni izgubili izbore. Znaš. I oni su izgubili izbore i u Beogradu. Mislim, jer evo, mi smo imali dosta dobru kontrolu u Beogradu, moram da priznam. U unutrašnjosti, mali smo, tek smo počeli i tako dalje. U Beogradu smo imali dosta dobru kontrolu. Na nekim mestima smo mi čak bili tu kao i oni. Na 10% recimo na Novom Beogradu i tako. Oni su bili samo par procenata ispred nas. Tako da, mislim da neko ko ima 10-15% glasova ne bi trebalo to da radi. To je loše za državu, a loše za njih isto. Mislim, loše za njih zato što kakvu poruku oni šalju? Sve što kaže američka ambasada i što kaže Evropska unija, oni pretaču kao svoje misli. Znaš, u čemu je tu Srbija? Ja bih recimo pozvao, da sam predsjednik, ja bih pozvao da potpišemo svi jedan dokument o tome šta mi mislimo za Srbiju. Prva tačka bi bila da ćemo svi da se zalažemo za da Kosovo ne bude nezavisno. Da vidimo će li potpisati. Da vidimo da li će potpisati da Republika Srpska treba da ostane pod Dejtonskom sporazumu. Jer to treba ih isterati na čistac, da se vide što oni pričaju. Znaš. Zašto se oni deklarativno zalažu, a šta su spremni stvarno da garantuju? Naravno, da. Kad kažete da se konsolidujeme, to mislite na to. Taj anketni odbor u Skupštini, u Beogradu novi izbori, to od vas zavisi? Pa zavisi od nas, a i ne zavisi od nas. Mi imamo ove prebege. Imate ovog Aleksandra Jerkovića, šta se s njim dešava? Gde je on? Ne znamo šta se s njim dešava, nemamo nikakvu. On je posle izbora potpuno prekinuo komunikaciju s nama. Nešto je kao išao u Moskvu, išao ovamo, namo. Po mojim informacijama, pošto smo imali neke špijune koji ga znaju, bio je nešto u Budimpešti, to je čudna priča, bio je par dana u Budimpešti, toj nesrećnoj Budimpešti za Srbiju. Onda je nešto otišao u Moskvu, vratio se, onda je puštao neke klipove.
Pa je nastupio na Pinku, onda je rekao da je, da on nikad nije bio član naš, mislim, što je potpuna besmislica. Znači, kad smo mi izlazili na izbore, mi smo overili kod notara oni 10 obaveznih ljudi za grupu građana, on je bio jedan od potpisnika. Sad ispade da nije, da je on s nekim svojim pokretom kao ušao, koji ne postoje. Ne znam šta se tu događalo, vidim da se čuto. Mislim, nešto zadnjih dana ga nešto nema, nešto se ne pojavljuje, ne znam šta se događa. U svakom slučaju, on se nama nije javio, mi nismo imali kontakte s njima, ne znam ništa o čemu bi pričali, pošteno govoreći. Da. Ali što se vas tiče, ulazite, hoćete li podići ruke, glasati kad se bude konstituisala skupština, gradska skupština, hoćete li dati većinu Srpskoj naprednoj stranci? Nećemo, ali mislim da neće, da će konstitutivna sednica biti još gora nego Skupštine Srbije. Mislim da će oni tek tu napraviti cirkus, tu ih ima malo više. I mislim da će to biti opet još jedan u nizu cirkusa ovde ovoga. Ja samo moram pazim da ovaj put ne lanem nešto opet nekontrolisano. Da, da, ja se rekli to cigani. S druge strane, zaista vas ja kritikuje. Cigania. To je drugo, to je oblik ponašanja. Kritikuje vas Dragan Đilas koji je psovao, videli smo i one slike. Jeste, da, oni su baš kulturni, fini. Da, mislim, svakako ste se vi izvinili i naravno bilo je to potrebno zbog Roma koji su se možda verovatno osjetili jeste, uvređeno. Svako ko bude upoređen s njima, on treba da bude uvređen. Aha, da, razumem. Šta sam dala da vas pitam? Predstavnik Roma je rekao da očekuje da ćete se izviniti u Skupštini. Hoćete li to uraditi? A to je ne. Znači, odmah da se razumemo. Ja sam se izvinio Nacionalnom veću Roma, to je zvanična organizacija registrovana od strane Ministarstva za manjinska prava. Ta Unija Roma, to je neka organizacija koja nema... Jeste, Miloš Mihajlović kaže u Skupštini bi trebalo. Je li bi vam to bio problem da kažete u Skupštini? Ne bi bio problem, ali su mi rekli iz ministarstva, su mi rekli za manjinske ta pitanja da oni nisu reprezentativni uopšte, da je to par ljudi koji su se registrovali, tako da ne mogu baš svima pojedinačno se izvinim, mislim. Da, ima mnogo pitanja koje bih još da vam postavim, ali ovdje moram obavezno da završim na vrijeme zbog reklama, tako su nam rekli. Zbog reklama. Ono što ste rekli za 11. septembar, tu ću da se ogradim. Mislim da nisu se baš ljudi radovali to što je neko poginuo tamo. Mislim zbog toga, zbog ljudskog tog dela. Da, to što su ljudi izginuli, nevini ljudi su da, izginuli. Tako je. Da, da sad tu već negdje... znamo ko je organizovao to. Jeste, da ne bude da smo nešto sada pogrešno rekli. U vezi sa tim, dobro, dakle, u Beogradu je tako kako je u skupštini ostajete u opoziciji. Mi ćemo biti konstruktivna opozicija. Evo ovo što sam rekao. Znači, a onda su vas napali. Biljana Stojković kaže da ste običan bot SNS. I tako, razne neke... O dobro, Vladeta Janković, on, pošto su oni kulturni, je rekao, nazvao me bednikom. Jeste. I rekao je Nestorovićevi bednici. Mislim, jeste, da što, tako da vidim da su i oni baš uglađeni, fini, kulturni. Ja priznajem da sam taj dan bio van sebe, znaš, zato što kad su oni ušli u Skupštinu, prvo niko se ni s kim nije pozdravio, oni su prošli, ja tu znam par ljudi lično, mislim, oni su prošli sami tamo, baš onako ko sekta neka, seli su jedan ćošak i kad je počeo, onda su oni počeli zvižde, to je bio potpuni haos. Pazi, mi nismo znali šta se događa, znaš, mislim, onda odjednom se pojavlja, treba se glasa, o čemu se glasa, mi nismo čuli, znaš, bio je potpuni haos. I ja sam onda rekao, idemo, mi smo izašli posle onoj verifikacije, otišli smo u naše prostorije tamo u Skupštini i sačekali se malo smiri, onda su oni izašli, otišli tamo u onaj hol. To sve predstava, eto to je u stvari, mene to nervira, što je to predstava, znaš. Oni čak nisu bili ni besni, ni uvređeni, nego jednostavno, tako im je rečeno da dođu tu da naprave taj cirkus, oni su došli, napravili su taj cirkus, šta su postigli, ne znam šta su postigli. I uopšte mi nije jasno šta se sad tu događa, jer tamo je na toj sednici bilo samo 180 poslanika. Znači, šta je s ostalima, su oni verifikovali mandate. Kako će to dalje sad ići, mislim? To nikome nije jasno. Probat ćemo da saznamo u narednom periodu. Meni, recimo, nije jasno je li ta zakletva njihova važi. Mislim, zakletva koja nije pročitana u Skupštini, koja nije položena u Skupštini, koja je u holu, oni su se zakleli sami sebi. Ne znam, razumeš, mislim, je li to uopšte validno, mislim. A mislim da čak možda to ima manevar da posle kažu da mi u stvari nismo položili. Mi smo položili zakletvu Srbije, ali ne ovoj vlasti i ne ovoj, mislim, otprilike u tom stilu. Ružno, znaš, moramo da budemo, kako bih rekao, mora da se naučimo da gubimo. Znaš, mora da naučiš da gubiš, znaš. Mislim, to nije lako, mislim, priznajem da nije lako. Svi mi to naučimo u životu, znaš, da izgubiš i da priznaš da si izgubio, znaš. Mi smo mali, odlično smo prošli, nadamo se da ćemo biti mnogo veći u narodnom periodu vremena po nekim projekcijama. Sad smo već duplirali broj glasova koje bi osvojili. Najvećim delom na njihov račun, moram da kažem.
Oni su radili neku anketu, vidim da su radili neku anketu, nije im se svidalo. Na račun ove Srbije protiv nasilja? Da. Pa, znaš kako, to je jedna vrlo heterogena grupa ljudi. Naravno, naravno. Mnogo stranaka različitih ideologa. Ja uvijek kad govorim, ja govorim o tim liderima, znaš. Inače, običan svet, tamo ima puno sveta koji je stvarno verovao da su oni protiv nasilja. Da, i da su to nastavak ovih protesta koji su bili posle Ribnikara. Jeste, ljudi su verovali da su oni protiv nasilja, da su oni za neku bolju, da kažem, Srbiju i tako dalje. Tako da postoji ta jedna ekipa, postoji to neko tvrdo jezgro tih fanatika. Ovo s njima nema razgovora. Dobro, nastavljamo priču sljedeći put. Žao mi je što nemamo više vremena. Hvala mnogo.